И поздрав svima ljudi, dobrodošli u novi video. Sa mnom je moja mlađa sestra Anđelina i moj drug Stefan. Danas idemo nešto da istražujemo kod nekih ljudi koji su zapalili vatru i otišli su sa tog mesta. Samo da znate da su kod nas armija komaraca. I da nas izujedaju, ne možemo da dišemo. Bukvalno nas ujedaju. Da, ne vidim se. Da, ja sam od njih svih stari, srednji onako, najmlađe. Ok, ovo me ostraš. U redu, hoćemo da trčimo do mesta. Možemo, ajde, možemo. Sad ćemo mi brzo da stignemo, zato što smo krenuli da trčim od tog mesta. Biće veoma, veoma će biti krip. Ne, tu je naše kuruz. Una vez. Gdje je požar? Ne vidim. Jedno ga tamo iza drveća. Danas ćemo da špioniramo prema nekoga ko je zapalio požar. I stigali smo na neku njivu gdje je neko balirao. Da. Možete ovdje vidjeti slame. Idemo na mesto događaja. Vidimo jednu malu preslatku kućicu koja šeta ovuda. I mi ćemo danas... Šta ćemo danas raditi? Recite. Danas ćemo mijenjati jednu paljevinu, ali skroz samo daleko. Da, blizu nam je kuća pa možemo da otrčimo. Da. Ali moja najmlađa sestra, najmlađa je Džina. Ona je veoma spora, za razliku od nas. Ona je prvak, a ja i Stefan smo trećaci. Ja sam Anđelina, on je Stefan, on je Asa. Mislim da ja izbacujem novi klip. Mislim da je požar ovuda. Sutra novi klip izbacujem. Ovuda. YouTuberka Džinan. Da. Da. A moje ime je Aleksandar. Hajmo ovuda. Pravi bateri. Evo vidite, imam. Skoro pa mi je prazna baterija, ali može izdržati. Može izdržati. Ali kripi, ljudi. Da, idemo na mesto događaja. Moramo da pazimo gdje šetamo, zato smo sve pokriveno senom. Na travom. Senom, tako da ne znamo gdje hodimo. Da. Ajde, Džino, prati Stefana. Ode sam se ja i kru... sa svojim drugovima, kada je bila zima. Ljudi, eno ih, oni migranti. Eno ih migranti. Naletili smo na migrante. Tako da ja... Mislimo da su oni zapalili tu vatru, pa da su je ugasili. Pošto smo vidjeli dim, kako ide. Ljudi, kuće, ljudi, kuće. I opasno kuće nam se približava. Okej. Predlažem da krenemo oni kuće. Ele ga tamo, male kuće.